Nakon 2 nedelje od početka školske godine, u klupe su se osim učenika prvih razreda koji nastavu pohađaju još od 1. septembra, vratili i to barem delom i učenici ostalih odeljenja. Praktično ovo je prvi radni dan još od početka marta meseca, a učenici nam kažu da su jedva čekali povratak. Ovo nam je prvi dan u školskim klupama, eto, posle dugog perioda opet sam seo sa drugarima da popričamo o školi. Jeste li uzbuđeni kao da je ono bukvalno prvi dan? Pa, i jesmo i nismo. Uglavnom, sabiramo utiske i pričamo s našom razrednom. Je neobično kad su svi pod maskama i to, ali ista atmosfera koji pre, samo malo manje, zato što nas je manje u odeljenju, pa je malo i drugačije. Ali ovo je ipak mnogo lepše. Ali ovako je da, mnogo se više nauči i lepše je s drugarima i profesorima kad smo svi tu uživo. Pa radim se što smo ponovo u školi posle 7 meseci. Pre smo radili online, ali to baš nije to, jer nema tog kontakta između učenika i profesora, tako da ovo je stvarno nezamenljiv način rada. U Zrenjaninskoj gimnaziji, poštujući predviđene epidemiološke mere kao što su nošenje maski i merenje temperature, u klupe se vratilo po 15 učenika po odeljenju. Učenici su podeljeni svakog odeljenja na 2 grupe, na A i na B. Znači, da bi bilo zakonski moguće, 15 učenika jednog odeljenja dolazi i uživo sluša nastavu, B grupa na online. Sledeće nedelje ovi B su u školi, a A na online. Sada u istom trenutku u zgradi boravi od 250 do 270 učenika, a ovakva radna atmosfera svima je nedostajala. Mi prosvetni radnici uvek sa radošću dočekujemo 1. septembar, tako i ove godine nadali smo se da ćemo početi normalan rad sa celim odeljenjem 45 minuta, međutim, eto, to se nije desilo. Nekim radimo po modelu 15 učenika svake druge nedelje. To nije baš najbolji model, ali nadamo se da ćemo u što skorije vreme početi da radimo normalno, sa celim odeljenjem 45 minuta. I oni sami su rekli taj kontakt uživo da je nezamenjiv. Jeste, najbolje je kontakt uživo sa učenicima kad možemo da se vidimo, da razmenimo energiju, utiske. U Zrenjaninskoj gimnaziji spremni su da zavisno od razvoja situacije u svakom trenutku pređu na redovnu nastavu u punom obimu, kao i na online nastavu u slučaju nekog lošeg scenarija.